Hristos će učiti spasene. U prorocima stoji napisano i bit će svi od Boga naučeni. Sveto evanđelje po Jovanu, 6. poglavlje, 45. stih. U Hristovoj školi studenti nikada ne prestaju da uče. To se jednako odnosi i na starije i na mlade. Oni koji primaju pouke od božanskog učitelja stalno napreduju u mudrosti, usavršavanju i oplemenjivanju duše, pripremajući se za prelazak u višu školu, gde će se učenje nastaviti kroz svu večnost. Boraviti zauvek u domovini blaženstva, ne nositi u duši, telu i duhu nikakve tragove prokletstva, nego savršeno obličje našeg Tvorca i kroz beskrajne vekove napredovati u mudrosti, znanju i svetosti, istraživati uvek nove oblasti, iznalaziti nova čudesa i nove lepote, nalaziti u svemu tome istinsko uživanje, znajući da iznad svega toga još uvek ostaje beskonačnost, to je cilj u kojem hrišćani usmeravaju svoje nade. Sam Hristos će u budućem svetu voditi spasene kraj reke života, poučavajući ih divnim istinama i otkrivajući im tajne prirode. Tek tada će oni shvatiti kako Tvorac svojom rukom održava svetove u prostoru. Posmatrat će veštinu kojom je veliki umetnik obojio poljsko cveće i shvatiti namere milostivog oca, izražene u svakom zraku svetlosti koju šalje ovom nezahvalnom svetu. Zajedno sa svetim anđelima, spasini će u pesmama zahvalnosti veličati neizmernu Božju ljubav, shvatajući u potpunosti evanđeljsku istinu da Bogu tako omilje svet, da je Sina svojega jedinorodnoga dao, da nijedan koji ga uzveruje ne propadne, nego da ima život večni. Hristos će prezadivljenim umom spasenih otvoriti bogate riznice neiscrpnog znanja i razmrsiti i one tajne u proviđenju Božjem koje u ovom životu nismo u stanju da shvatimo. Ovde moramo steći vaspitanje koje će nas osposobiti da kroz beskrajne vekove boravimo sa Bogom. Vaspitanje otpočeto ovde usavršavaće se na nebu. U stvari, samo ćemo preći na viši stepen obrazovanja.